Evo, naš jutarnji nastavljamo iz studija 2. U razgovoru smo sa gošćom Ivanom Tatalović, nutricionistom iz Beograda. Praznici su pred nama, Nova godina, tu je Božić, tu su još neke slave koje su preostale u ovom zimskom periodu. Tu je, kako se i očekuje, dobar gurmanluk, krkanluk, slatkiši, alkohol, sve to utiče i na naše zdravlje i na dobro raspoloženje, iako mi mislimo da nam to popravlja raspoloženje, koliko je to dobro ili nije dobro. Evo, Ivana, evo, najprije da ti čestitam predstojeće praznike, da se lepo takođe provedeš, da tu budu neki ukusni zalogaji na stolu, s obzirom na to da si ti vegan i nutricionista. Znam da to neće biti ni masno, ni previše začinjeno, ali to ne znači da ne treba mijati sata i zahtevaju kiselu sredinu, što omogućava hlorovodonična kiselina. Kada se pomeša baza i kiselina, sokovi se neutrališu, zatim iziskuju posle ogromnu količinu energije za varenje i tako sve ide u krug. Ponovo organizam mora meso. Mislim, jeste tako da se malo u poslednje vreme priča, ali bez obzira na to i dalje ljudi jedu krompir i meso. Ovo je dobro objašnjeno. Ja mislim, prvi put da sam lepo čula zašto ne jesti krompir i meso. Čije dejstvo i drugačije vrijeme varenja. Tvrdi sirevi se, na primjer, vare i do 8 sati. Ozbiljno, baš da, tvrdi, tako, volim, dobro. Tako da, da se ne bi opterećivao. Ti se u oči Božića, tako bit će, dakle, prebrana sigurno. E sad, sigurno. Mahunarke posljednje da bude ukusna, iako je možda izostane sad to nešto na što smo mi navikli, otko znam sir, kajmak, dosta masti ili uljca. Naprimjer, tu je dozvoljeno da se kombinuju dve skrobne namirnice, jer se skrobne namirnice lako vari, pa tako možete da jedete, na primjer, i grašak i... Dakle, posti se sve dopred Božić, ko posti, ko ne posti, nema veze. Da li je, da kažemo, zaista lakša postna hrana od mrsne? Jer mnogi kažu posti pa hoće da smrša. Da li je ona zdravija ili nije zdravija? Ili zavisi kako? U velikom broju domaćinstava u Srbiji smatra se ručak ako ima supa, recimo, supa, meso sa prilogom, salata, ajde, dezert može i ne mora, ali recimo to bi bio onako jedan kompletan ručak. Ko je navikao naše navike i ono što... Ja nisam zagovornik, da, nisam zagovornik toga da se meso konzumira svaki dan. Slušali smo mnoge i stručnjake i doktore i nutricioniste i razne ljude koji kažu da doručak je najvažniji obrok u toku dana i da treba bude možda sa najviše kalorija. Da li voćni doručak zadovoljava te neke potrebe? Nekako, dobro, hrana je osnov, ali kako doček nove godine ili sad, ne znam, Božić bez nekog vina ili šta ja znam, nekog drugog alkohola, koliko, kako koristiti alkohol i da li je tačno da on stvarno goji? Pa u alkoholu ima šećer. Pun je B vitamina, kažu, dobro je za bubrege. Kažem opet, znači sve što je umereno može, samo ne treba preterivati. Znači da to bude onda jedna čaša vina, jedno pivo. Govori priča pandemije, stvarno, evo, jedan, drugi, treći talas, nikako da joj pobegnemo, nikako da je zaustavimo. Govori se da je imunitet glavni. Mislim, pa u principu imunitet jeste naše prvo i osnovno oružje u borbi sa svim bolestima, pa i sa ovim virusom. Može li se imunitet popraviti samo ishranom i održavati se samo ishranom, ili treba se možda i nekim mineralima i vitaminima, da kažem, suplementima dopunjavati i potpomoći imunitet? Pa sve zavisi od toga kako se hranimo i koja hrana je. Nekog čipsa, smokija ili tako nekih grickalica zamenimo sa ovim zdravim semenkama, ali tako da se grickaju u toku dana. Tako je. Da. I ono što me zanima, opet kažem, dosta se govori koliko je tačno sad, ne znam, zaista nisam nikad provjeravala, ja mogu samo da verujem ili ne verujem. Recimo, kada sam ja bila dete, to je
recimo davno bilo, mogli smo da jedemo voće i povrće iz bašte, onako neoprano, samo malo obrišeš i to. Međutim, sada nauka kaže da nema dovoljno vitamina i minerala u voću. To što ste u jednom periodu isto bili bolesni, je li tako, i niste htjeli lekove i uspjeli ste tada. Da, i tada sam uspjela i od tada... Prihvata da jede na način kao mama. I delom ponešto nek pojede, pa nije ostalo. Pa. Dobro, bez pritiska, pretpostavljam da forsiranje za bilo što u životu nije dobro, samo može da ima kontra tako efekte. Nekako za praznike, uvek se malo i ulenjimo, znam i po sebi, ako smo u nekim fizičkim aktivnostima. Šta sam tada vam kažem? Ako vi napravite dobru kombinaciju obroka, vi nećete imati posle obroka pad energije i neće vam se spavati. Ali ako za vrijeme obroka... To je znači zato. Tako je, ako... Pošto... Zato mi... rekli ste mi da se ne pije voda posle obroka sat vremena. To mi je bilo najteže. Zašto? Pa, pijem vodu ili odmah nakon jela, znači skroz pogrešno. A šta je sad ovo, recimo slave, svadbe ili već neka veselja, nebitno? Obično se pijuckate vino, teve, pivce, to u toku obroka. Koliko je li to još pogrešnije ili je isti efekat? Neki samo savjet sad za kraj, za praznike. Ljubav i vera, evo čuli ste, mi idemo na reklamu.